pada koncentracija fudbalerima i jednog i drugog tima i fizička pripremljenost u ovim trenutku. Šanse za Zvezdu. Jel sada penal? Jeste penal. Samo što sam pomenuo, pada koncentracija fudbalerima i jednog i drugog tima. Na sreću, koncentracija je najviše pala Paraskevasu Hristovu, koji je napravio veliku grešku. Iskoristio je to Subašić, a crveni karton za golmana Dionizio Zahiotisa, neko od igrača Apoela će morati na gol. Da vidimo, velika gužva se sada stvorila tamo, bit će tu još žuti kartona. Ako se ne varam, Ribeiro je zaradio takođe žuti karton zbog prekršaja. Ono što je sigurno, Hiotis mora na tribine. Ne, ne, ipak moja greška, oprostite, sprema se da u igru uđe Morfis Mihajl. Mora neko od fudbalera da izađe. Ja zaista nisam video umesto koga je Mihajl Morfis ušao na teren. U svakom slučaju, 11 teren za Crvenu Zvezdu i prilika da se potpuno preokrene rezultat. Nenad Milijaš, čini mi se, prilazi 16 tercu i mislim da bi on mogao biti taj koji će izvesti ovaj penal. Kapitanska traka ide na ruku Morfisa, golmana koji je tek ušao u igru. Nenad Milijaš je uzeo loptu u ruke. Iz igre je izašao Hrisos Tomas. Umesto njega je na terenu Morfis. Manje bitno u ovom trenutku. Nenad Milijaš i Mihajl Morfis. Milijaš. 3-2. Crvena Zvezda vodi 3-2. Potpuni preokret. Sigurno je Milijaš izveo ovaj 11 terac, polako prišao lopti, sačekao Morfisa da padne i onda rutinski poslao loptu na drugu stranu. Sada je jasno da nećemo gledati penale, a ovo je rezultat koji Crvenu Zvezdu vodi u žeb za prvo kolo Kupa UEFA.